Dragi moji prijatelji, skijanja, danas je uživanje, evo već 2 sata smo skoro maltene sami na ski resortu sela Nevea u fantastičnim uslovima na 3 metra snega. I stvarno, ne zna se koja je vožnja od koje lepša. Ne samo zbog toga što je stvarno bilo nekoliko puta, što ćete vidjeti na snimcima, da smo prošli bez jednog jedinog skijaša na stazi preko 3 km vožnje ovom stazom svetskog kupa, namenjenom za Super G i za veleslalom. Već i zbog toga što je pomeranje sunca u ovom delu, gde je naravno interesantno da vozimo, sve vidljivije i to nam daje šansu da možemo da odradimo sve ono što nas čini praktično srećnim u vožnji ovom stazu, koja je veliko zapravo. Ovo je čudo. Kako smo putukali pored ove škole demonstratorske kao metak. A to je to. Ovo su Alpe. Ovo je taj kvalitet. Ovo je taj adrenalin. Ovo je taj ljubav. Ovo je ono što nas čini srećnim. Nema. Bez ovoga ne vredi živjeti. Kako je dobro. Nema. Dobro je što smo ovdje malo usporili. Dok nije bilo nikoga, mogli smo tu da idemo full žus. Sad moramo malo pažljivije. Ne sme da se desi rizik i u jednom momentu. Ali ovo je predivno. Hej, kako je ovo lepo. Kako je ovo divno. Nema tu. Nema zamene za ovo. Nema ništa lepše. Ovo je bilo samo za vas. Vaš ski inspektor Tika Simić, čao!